Znaš što se meni skoro desilo? Šta? Šmekao sam se s nekom curom u kafani. Dobro. Baš je lijepa bila. Dobro. Ali mene stid bilo da joj priđem. I? Nekako sam molio Boga, kad bi moglo nekako da ona meni priđe, a ne ja njoj. I, jes bila prišla? I, pazi ovo. I nakon dugotrajnog šmekanja prilazi ona meni i ja se raspadam. Ali sam sretan, neka bolje da ona meni nego ja njoj. Jer ja ne bi njoj nikad prišao, od stida. Zašto? Ali kaže meni, cura, jesi ti Milan? Rekao, jesam. Moja mama te obožava. Ali ne mogu sad da na televiziji kažem šta sam pomislio u tom trenutku. Pretpostavljam da znate psovku koja mi se provrtila po glavu.